Sve to što će u toku i trening prvog tima, za njih pola sata počeće i trening podmatka od 18 časova, danas je utorak, razlog ovog razgovora je naravno utakmica protiv Sloge iz Kraljeva, koja kao i prethodna, kao i mnoge pre toga, ima onaj prefiks odlučujući. Pa u tom smislu, kakva je atmosfera, šta možemo očekivati, da li mogu svi da igraju vaši momci, s obzirom na to da je bilo nekih povređenih koji nisu mogli da igraju protiv borca, a uz sve to i ono što može bude upravo najopasnije, to je da je Sloga već ispala i te unapred dobijene utakmice su najteže. Jeste, tako kao što ste rekli da su najteže te unapred dobijene utakmice. Nama je još teže što sutra imamo baš oslabljen sastav. Bićemo, mislim, uslovno rečeno slabi u odnosu na prošlu utakmicu, ali mislim da mi koji god 11 izađu, to su najbolji i mislim da imamo ovde igrače kojima možemo da se pohvalimo i da ćemo odigrati jednu mušku utakmicu. Imam, evo, i možemo i da najavimo, znači imat ćemo dva kadeta sutra u startnoj postavi. Tako da, bit će teško, ali svaka utakmica nam je najbitnija. Naravno da je ova u Kraljevu, ima prefiks pobede i morali bi da donesemo tri bode. Miloš Spasić, kadet, je uspešno debitovao. Pretpostavljam da je Darko Vasić drugi. Neće biti Darko Vasić, bit će Lazar Filipović. Znači, tu smo pozadi, imamo hendikep, Jovan Nikolić ima parne kartone, Lazar Manić, koji takođe može da igra na mesto štopera, ima parne kartone. I šta da promenimo to pitanje, ja sam mislio da je Darko. Miloš Spasić je odlično debitovao, postigao i gol. Ko će još se priključiti podmatku? Pa tako, Miloš je dokazao da zaslužuje da igra u omladinskoj selekciji i dao je taj treći gol na toj prošloj utakmici. Zadovoljni smo njegovim učinkom. Ako tako nastavi da radi, Radnički će imati velikog igrača u narednom periodu. Drugi kadet koji će danas da se priključi je Lazar Filipović, jer smo oslabljeni tu u tom poslednjem redu neigranjem Jovana Nikolića, koji ima parne kartone, i Vlade Petrovića, koji je bolestan, ima neku jaku upalu disajnih puteva i on svaki dan prima injekcije. Nadamo se da ćemo da ga imamo protiv Partizana. Faktički dva nova štopera. Dva nova, međutim Vojkan Dimitrov je prošle utakmice odigrao jednu odličnu partiju, je pružio. Tako da mislim da neće biti problema što se tiče njihovog zalaganja, i međutim na nama je, opet kažem, sve na nama, nadam se da ćemo dati gol više od domaćina. Šta je s Kuštrimovićem i Đurićem? Kuštrimović i Đurić su i dalje povređeni, Kuštrimović trenira lagano, Đurić će se danas priključiti, međutim ne mogu sutra da budu u kombinaciji. Tako da to je to. Šta imamo, s tim idemo i nadamo se da možemo da pobedimo sutra. Apostolović, da li je odlažao, malo će se našalati, ovu zatvorsku kaznu? Pa nije, sutra mu, još sutrašnju utakmicu ne može da igra, protiv Partizana može. Mi ćemo protiv Partizana imati kompletnu ekipu. Koliko sutra ovi momci koji izađu pruže svoj maksimum i donesu tri boda, mislim da ćemo uspeti u tom našem cilju opstanka. Srećan put. Hvala.